Neki od Miličinih novih pesama i koja vam se najviše sviđa? Pa sviđa mi se ova treća. Inače, Milica je poseban talenat kada je u pitanju estrada, zato što Milica peva i muške i ženske pesme, a posebno pesme o Čabanu. Ja mislim da nema 3-4 pevača u Srbiji, muškaraca, koji mogu da skinu Čabana kao što ga skinula Milica. Inače, Milica je bila član delegacije kada sam vodio 136 lekara u Egipat i naučila je dve pesme na arapskom. Tako da su bili impresionirani gosti, naši domaćini, i gosti i domaćini kada su čuli kako peva Milica, da ona nešto nije poznata. A ja mislim da je ona budućnost naše srpske estrade, zato što peva i muške i ženske pesme, i narodne i zabavne. Da li je tačno da ćete, ako dođe do krunisanja braka između Milice i Luke, vi biti kum, s obzirom da se ta ljubav rodila upravo u toj Grčkoj? Sada pitanja. Nije. I da daješ odgovor. Ali njihova ljubav se rodila u Grčkoj, upravo na tom... Ne znam gde se rodila ljubav, to je tajna, i da znam ne bih vam rekao sigurni budite, ali ono što sam ja mogao da primetim, da se mnogo vole i da se ta ljubav da traje dugo. I to je moja poruka njima. Da li Milica može da dostigne, na primjer, Cecinu veličinu? Znate, Cecu retko ko može da dostigne. Ali možemo da kažemo da ti pevači koji traju dugo, kao što Ceca traje ne samo u Srbiji, već i na Balkanu i Evropi, da imaju nekog idola. I svako od pevača ima nekog svog idola. Ja sam se bavio sportom, imao sam idola. Nikad ga nisam dostigao. Tako da Ceca je jedna jedina, ne postoji kopija. A Milica je autentična na način ono što ona peva, i ona ne želi sad da skida nekog pevača, boju glasa, tonalitet, i da kaže sad ja ličim na ovog pevača i tako dalje. Što je dobro.